Prepoznatljivi smo po šiitskom kulturnom letu, a evo ove godine pokušavamo da, ugledajući se na organizaciju šiitskog kulturnog leta, da napravimo nešto slično što bi se zvalo šiitska kulturna zima 2019-2020. Već ovih dana su počela dešavanja i naša posao i obaveza je da svaki dan u ovaj sali kulturno-obrazovnog centra imamo neko dešavanje, da li vezano za decu, da li vezano za odrasle. Tako da gledali smo i dobro sarađujemo u toku cele godine i sa muzičkom školom i sa privatnim nekim vidovima okupljanja dece i slično, tako da smo dali njima priliku da imaju u našoj sali svoje, da li godišnje koncerte, da li slično dešavanja. Imaćemo pokazni čas baleta. U subotu 21. je veliki koncert iz izvođačkog ansambla Skut Sveti Sava, 22. je monodrama Srem naša kuća, 23. ovaj mlađi uzrasti Svetog Save i tamburaši iz Šida i iz Erdevika će imati prilike da pokažu šta su radili ove godine. 26. recimo imamo koncert ovde u sali kulturno-obrazovnog centra grupe Neuništivi i sve to tako do 31. decembra, kada ćemo već tradicionalno prepodnevnim časovima, znači negde oko 11 časova, imati dečiji doček nove godine. Ovde na trgu uz vatrovet konfeta, dolazak Deda Mraza i neke male sitne prigodne poklone, a uveče od 22 časa se organizuje zajednički doček nove godine ovde na trgu uz muziku DJ-a, kuvano vino i tako neku atmosferu koji su ljudi već navikli dolazeći na ovakva događanja kod nas. To je znači za ovu godinu, a već sledeće godine, onako posle malog odmora i oko tih praznika, već nam počinju pripreme za Svetog Savu i imat ćemo sigurno i neka događanja pre Svetog Save u kulturno-obrazovnom centru. Ove godine će se dan pre Svetog Save će se proslavljati i 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve, jedna velika akademija ovde kod nas, i Srpska nova godina, po onome što ja znam, bit će organizovan doček ovde na trgu uz vatromet i sve ono što prati organizovan doček, tako da je pred nama jedan dinamičan i zanimljiv januar i kraj decembra.